Kada ste dobili surogat mamu, imali ste prilike i da upoznate tu ženu, kako je to izgledalo? Ona nije znala ni engleski, ja razumem engleski, ali teško govorim zbog nemačkog jezika. Smo uključili i koordinatorku iz Gruzije, faktički iz New Life-a. Razgovor je teko između nas četvoro. Izgledalo je pozitivna, slatka, brinula je stvarno do zadnjeg momenta, pogotovo što je nosila blizance. Ona je 5 sati putovala svake druge nedelje za Tbilisi, jer je ona bila iz Batumija. Nijednu kontrolu nije preskočila, pa svaka joj čast. To je žena od 1,50 m, nosila je blizance. Jakov je bio 2,400, a ima 2,600. Znači, Da. stvarno bio teret i izgurala je do kraja. Jeste, ono što ste vi dobijali isto, osim što ste imali prilike da se čujete sa surogat mamom, dobijali ste redovno izveštaje sa svih Tako je. pregleda, sa svih kontrola. Generalno, te kontrole deteta su vrlo slične kao kod nas na ovim prostorima. Znači, otprilike one svake 2 nedelje idu na preglede. Ultrazvučni pregledi u početku su ređi, onda potom kako trudnoća napreduje su sve češći. Surogat mame su u jednoj fazi trudnoće kada je trudnoća već podmakla sele u Tbilisi da bi bile bliže klinici, da bi bile bliže lekaru, svoj potrebnoj nezi, sve vreme dobijaju naravno svu suplementaciju, negu, brine se o njima, testiraju se i one i njihovo zdravlje, ne samo zdravlje beba. To je jedan sistem koji zaista je vrlo detaljan i vrlo, mislim da ste bili zadovoljni zapravo koliko dobijete detaljan taj izveštaj, kako je onako jedan kompletan izveštaj, fotografiju, video, tako da verujem da vam je to bilo isto značajno.